alternativna pop rock pevačica Tijana Dapčević, prepoznatljivog stila i prepoznatljivog umetničkog izraza. Priča o sopstvenom stilu, o svojim modnim navikama i još nekim detaljima kada je stil u pitanju. Koliko je vizualni identitet bitan za vaš posao? Pa, nažalost, mnogo. Kažem nažalost zato što je u našoj zemlji muzika počela više da se gleda nego da se sluša. I apropo krize autora, svi su počeli jedan isti zid da udaraju, svi su počeli da reprodukuju neke stare hitove 80-ih godina. Ne znam, mislim da, šta ja znam, mislim da se dobro svi snalazimo u tom. Koga volite od dizajnera, od stilista da konsultujete kada je scena u pitanju? Pa, šta ja znam, Vericu Rakočević, Sestre Proković, Danijelu Bišku što se tiče obuće, sad će ona početi da radi torbe, tašne, Sestre Stevančević, Tamara Radivojević, sa svima se konsultujem, pogotovo ove mlade, da Tijana Pavlov, Dejanda Spotović. Za ljubav tvoje malo je. Kako biste vi opisali svoj stil? Kako volite privatno da se oblačite? Pa ovako, opušteno. Opušteno, ne pratim slepo trendove. Sa stilom se rodiš, stil ne možeš da kupiš. Tako da insistiram na tome da imam dobre komade obuće i torbi. A na sebi mogu da imam i majicu od 5 evra, da to na meni izgleda kao milion dolara. Da li postoje neke osobe koje biste mogli da izdvojite za ljude od stila, bez obzira kod nas ili u inostranstvu? Vivian Westwood, Victoria Beckham, ajde, ne znam, kod nas, neka to bude Ružica Đinđić, Verica Rakočević, Dragana Ognjenović, Tijana Pavlov, svi imaju sami po sebi, sve ove koje sam nabrojala su rođeni sa tim. Šta je ono što trenutno radite, možda pripremate nešto novo za naredni period? Pa pripremam jedan singl koji će se pojaviti odmah iza nove godine. U pitanju je jedan mladi autor iz Makedonije, još uvek nije poznat na ovim prostorima. Krčkam singl koji sam izdala u junu mesecu sa Sevdak Baby grupom i to je to. Jer uvek neko treći, prkosi tvojoj sreći, kolo.